Prošli put smo probali ovako, znači išli smo i išli na spoljašnju stranu i radili smo kotni greš. Međutim, kad sam ja okrenut leđima, ja ne znam u kojoj ruci on drži taj nožak. I pretpostavimo da sad nisam išao na spoljašnju stranu, tamo gde sam teo da radim kotni greš, nego sam otišao na unutrašnju stranu u istom pokretu, ali odavde, dole i još. U ovoj poziciji spustite dole, uzmete noža. Ete. Pa ste morali ovom rukom da se čuvate, da ne bi mogao da seče ovako po vama. Ako se sečete odavde, ruka je pravdala pravo dole i... Bilo je ovo, pravo dole i ovo. Sada je isto. Znači odavde, ovde, pravo dole i ovo. Evo druga strana, vidite. Čuvam se, vidite, odavde. Ovo nije problem uraditi, vidite. Pa to vam ne treba. Spoljašnju stranu, za kote ga reši, to je ovde i rekao sam idete ovako i izvlačite se ovako. To je lako, zato što tu nema šta da vas reči. Međutim, ako se okrijete na drugu stranu za ikio i dođete ovde, prvo sad odavde možete ova druga ruka opasna. Drugo, ne možete da se izvlačite ovako, jer i da je tako. Znači, ako ste vidjeli da ste se okrenuli na unutra, posle ovoga, bolje izvlačenje. Znači, gledajte. Kada je kotek reši, onda je ovako. Kada je ikio, pošto ja sam se okrenuo unutrašnju stranu, kada uradim ovo, u nastavku dok moja ruka pada, je ovako. Od njega u bolje. Znači, još jedan dajte. Prilikom izvlačenja ne smete da puštate da ova ruka šete iz komata sa nožem. Znači, posle izvlačenja pokret je ovaj, ovo ide pored, pa na drugu stranu. Znači, još jednom dajte, ako stojite ovako, ovo je izvlačenje i tamo. Znači, još jednom, ako je s ove strane bilo ono izvlačenje, bilo je dole, pa tamo. Znači, dajte, odavljate. I sad odavde nije tamo, nego je ova noga ovde ovako. I sad se dodala ova ruka. Evo još jedan dete, druga strana. Pogledajte. Prilikom, znači, ovog pokreta sa jedne strane na drugu stranu, znači, peta ide pravo, ali prsti idu u bolje. Prsti idu u bolje. E sad, šta vi uradite? Vi prstima i petom krenete ovako pravo napred. I kada i prstima i petom krenete pravo napred, onda ovom rukom hoćete da spustite ovako partnera što je nemoguće. Zašto? Zato što ako gurate ovako, sečete njegov tok. Vi treba da uradite sleće. Spušta ga ova ruka tako što uradite ovo. A onda ovu ruku samo dodate i onda zaobiđete njegov tok i spustite. Znači još jedan, gledajte, treba da uradite ovo, da dodate ruku i da ne spustite. Možete da uzmete nož na par načina. Jedan od načina je da izbacite ruku da bude više od 90 stepeni od tela, da kleknete u pazu ovde, pored ruke, noge su vam na polu prstima, da biste mogli da se krećete na kolenima. I odavde, ova ruka pomaže tok tamo, bridom, palcem i malim prstom. Ovo ide na dole i pomaže tok ka glavi kroz prst. Kad mu se šaka otvori, uzmite nož, a ovde i dalje držite tok tako da ako hoće da ustane, ne može da ustane od ovog.
ne od ovoga, jer ovo seče ovo, nego od ovog tamo. I onda ustanete od njega i tako je. To je jedan od prezbrstice. Drugi način je da ne odete dole, nego da ovde palcem, kažiprstom i ovom linijom pomognete tog tamo. Tada on pusti taj nož, i sada spustite ruku, uzmite ovo i skonite se. U ritmu,